Ti imaš i bijele pčele. Ima, možeš li mi reći koliko imaš unučadi, pravunučadi? Ne znam, sine, Bog ti dragi, ko ne pismena, ništa ne znam. Puno ih je, jel' da? Dva autobusa. Puno ima. Pa evo, mama ima, hvala Bogu, dosta nasljednika, živi. Znači, mama je živa, ima nasljednika, ima 4 djece žive, ima 18 unučad, ima 47 pravunučad, 8 bijelih pčela, 17 snaha, 14 zetova. Ne, Nano, pij suk. Pić. Nisam ni ti popio. Evo ja potegnuo, Boga mi. Feride, gdje se mi nalazimo? Gdje smo mi tačno došli? Vi ste došli na Vlašić, selo Modrike. Modrike. To je centar Bosne i Hercegovine. Baš? Baš centar. Dakle, Ferid i njegova majka, Nano, evo došli smo i da i nju obiđemo, da malo i sa njom porazgovaramo, je li tako, Nano? Jesi. Čuo sam, Nano, da ti je bio rođendan, ali smo mi okasnili da dođemo, da to snimimo. Ma ne treba mi rođendan. Da se pravio koliko sam rođendana, ajde bolaj. Ti si, jel, Nano, tu prestala i brojat? Ma ne znam, i ogluhla sam, ne znam s njim. Ja, ništa. Pa ni bila nepismena. Ništa ne znam. Kad mi šta kažu, to i znam. Kad ti nešto kažu, jel' tako iskontaš, jel' da? Ja. Pa Dano, ti meni odlično izgledaš. Znaš što ti to govorim? Gledao sam snimke. Jednome. Kad ste kolega snimali prije pa, koliko ima 2 godine, ne znam. Ti se, Nano, ništa nisi promijenila, mašala. Jel' da? Nisi, Boga mi. A Boga mi imam, kažem ti, sada ovo kako vrijeme, to kukovi otpadoše noge, moj perinji kupio kreme, ja mažem imam, ne ima, noća sam mucala i mazala. Ma ne ima, bolam, gotovo je više, otpalo je meso od mene sve. Samo što, kažem, umrla mi je jetrva neki dan, što nisam ja, bolje je bilo, ona je mlada. Zin mi isto umro, mlad. Ti si, Nano, imala ukupno 5 djece, jel' tako? Nisam 5. 4 je živi. Ja 4 je živi, a 2 je umrlo svoje smrti. Moramo pomenuti, Feride, da i bijele pčele, Nano. E, neka, to ćemo bolak vidjeti. Znači, ovo što kaže Nano, da je kuku boli. Mama je u 86. godini slomila kuk. I tada to je bila zima i te godine je bilo i 5 u bolnici u travniku koje su slomile kuk. Ona je bila najstarija, ali ona jedina prohodala. Jedina je živa sad od tih što je tad bilo. Znači, to je dobra japija što ja kajem, dobra građa i to tako, to Allah dao. Onaj. Ma pa platio doktoru, on je žena u sada šeće. Pošto si, kaže, platio kuk, on kaza. Mi ja u sada dreka, šta će tam one? Ne imaju. Ima jedna od jajca. Dere, ako buna što plaćeš, samo ti sin u stranstvu i snaha. Samo javi, nijesu nikom već ješ ima ga mogla. Nisi ti pošalju pare i... A sreću vam jedem. Bogam valja da je moj Filip bez platio. Kad me odvo na kontrolu, pa izlazimo odvole na one iz one sali. Eno moje zene je prohodala, leti prida me, doktore. Nano, vjerujem da si svašta prošla kroz život. Mm.
Ne mogu ti kazati šta nisam. Kad sam došla najprva, kažem ti, radilo se samo zemlju. Ako uradiš, imat ćeš, ako ne ima, ne ima kupit. Hajde. Ono što posiješ, to i jedeš. Jes. E, hajde, si. Hajde, kopaj, hajde sve. Onda u mene sve kad bio je on ništa, neće mu dica. Kad moj sinko, on, otišli smo da orimo. I on ore dodijelomo. Aj nevista, zlone, aj zlone, kaže, vidi, prohabaj, a mirni bolovi. I ja uze, on došao kući, ma zna zlone, kaže, jorad bolene. Jorala sam i kopala i zubila je, vrla, sve sam ja. Sijena sam divala, tako kajem te dvoje sam dice pobacila po sijena. Upanem sa sijena i... Nije to sad bilo trudna, ne bila na ono pradila se. Ja. Ono što do tog se. I eto ti sinko, ne ima kažem ti šta nisam. Ne ja pađe sve kad me volio, ono gdje sam tile, šta bi god reci, hajde. A neće on sine. Ne znaju di sijena, bila mloga sijena. Ne znaju. Na samo dvone. Hajde. Što rekni, ja sam dila sijena. Kad smo se podijelili, sine, svaka zna sebi gdje je sijeno. Neći. Kažu što nisi ti Mikala, ne znaš. Sad sam neka mlada bila, nisam znala. Koliko je, Nano, možeš se sjetiti koliko je bilo, koliko si imala braći i sestara ti? Imala sam 3 sestre i imala sam 3 brata. Aha. Eto. Jesu, koliko je, je li imala ko živ? Ne. Nema. Samo jedan je brat isto puno živio. Ja imam i sad jedan živio. Nije, umro je Šaban. Ama nikad neće da dođe. Umro je Šaban, bolno nema. Umro, ja, Šaban je umro. Umro je Šaban. A će ona ostala živa? Ja. Šaban umro u 94. Znači on je osnovno, duboku starost doživio. Njezna mati je isto dugo živjela. Njezna mati je odala iz našeg sela, odala se dole u Uklušicu, a mama je dosta iz Uklušice vratila se. Ja, ja, ja. Ja ovdje dolazila da vodila me, da bilo prijela, onda to sad bilo. Nije bilo ko sad. Ako bi bilo, cure sidi, ako mom se soli se. Dođi, sidi, pridata je, tako. A bez ono da se dira, bez ne, pipanja, ne, bez ičeg? Ne smije niko. A-a. Ja sam nadno čuo i ovi stari kažu kad se ufate ukolo mora se maramicama se... Jes, sve maramice bile, jes, sve maramice. A bita, i, cure smo, a vate ne bi zavijene. Rukavi su, nema kratki rukavo. Nego ovako? Ja, sve dugi. Sve dugi, sine. A vidi sad koji se rekao, promijenilo, dragi ti Bože. Ništa nije isto ko prije, Nano, ništa. Ja. Ništa nije. Ništa. Eto, sad se i zemlja ne sije. Ne radi se, malo kompira, posiješ i luka i šta ti treba, eto. Ovo samo za svoje potrebe malo. Ja, nevista Boga, ja ove godine nisam, vidi u mene ruku. Vidi. Šta je ovo Nano ovako? Pa vidim je, uvijek pršto je koji kubot, ne mere, ni malo. Ne možeš ga ispraviti, jel? Ne mere. Jel ovo... Pa mi smeta. Ja. Pa mi smeta, pa ja uzmem tanjir ako pridaca i tako moram djeti. Godine, zato ti kare, da la, šta se ne smiluje, pa me ne uzme. I ono gdje si. Da. Kakvog si Nano sad zdravlja? Ma, dobro sam vidiš, vidio sam se šta... Hvala Bogu, vidiš dobro, jel de? Vidim. Samo eto malo problem što imaš s kukovima reče, jel? Ja, sa zlobom. Kukovima i nogama. Možeš hodat. Moram malo izaći pod kuću. To je bitno. To je moram pod kuću. Ne boli te ništa unutra, sve okej, okay, jel de? Bogam sam poslaću te ovdje. Ovdje. Niku već je sam tablet ustala i popila. Zaspala sam. A da nije Sanđija, kako se zove ono? Ma ne znam se. Nešto je žignulo, leto šta će. Ali znaš, Ado, znaš li da je moja mama doživjela 200 bajrana? Ja volam. To treba pomenuti, vidiš. Znači, ko će to doživjeti 200 bajrana? 200 bajrana. Ja volam, ja. I to 26. Ja. Kad je rođena, u toj godini nije bilo bajrama nijednog, nego tek od 27. su počeli. Ja sam uzelo i popisao.
i 200 bajrama je bilo, zadnji bajrama ovaj što je bio, 200 bajrama je. Mašala. Kažem, dragi Allah, rekao, ili sam najgora, ili sam najbolja. Sve omladina, sve mi pomrši, a ja da ostane. Pa doklin, kako li, nemre. Da sam rekao, hajvan, zaklali me. A vidiš, Nano, kako te paze i čuvaju. Pazi me, sine, ma kaki. Nemre, imaš, Nano, zlatnu porodicu, zlatnu djecu imaš. Nikakvo jutro nije ošao na posao, ena Anamo moja soba, ona otvori. Nana, jesi ustala, jesi dobra, jesi zdrava. Haj, sina, je, Bog ti dragi dao zdravlje i veselje, haj, sina, na posao. E tako. Nemamo ljepšeg početka dana, Boga mi. Aj, nevista, ne ima, pa gdje, vabik mi donosi. Čaj, ja kad nikad zaspim, nikad se probudim, čaj mi je na stolu ovako. Kad se probudim, ima čaj. Ona je dola, nije Ferid, nije ošao na posao. Ona je dola, ja sam da ustala i popila i... I onda moj Ferid, ja odim kupatila, sad se vrati, moram kupatila. Samo ne mogu se kupat, nevista me okupa. Ja mogu Nano reći da ovaj vlašnički zrak je odličan za dug život. I ova vaša hrana ovdje. Ma nije niko bolan, dulje živi u mudrkama ako ja. Ti si za sad najstarija, ona je starija ovdje. Moja najstarija je koliko znam. Na ovoj okolini. Ovo što se tiče okolini. Moj najopšni travnik, ne vjerujem da ima iko, ja nisam niđe upozdu da ima neko nezim. Najstarija bolan. Pa možda, ne znam. Samo eto karim. Mislim da je posao kantona, ne vjerujem tu. Još se moram obući, moram poraz sebe izaći. To mi je najglavnije. A što je vrlo bitno, ona mora sebe. Znači, onda ovako mi reknu žene, dojdu pa reknu kare. Drži seba, to ti mora. A moram djecko i on. I slano, i masno. Ništa ti ne škodi. Ništa mi ne škodi. Ona nikakvu terapiju ne pije. Nikak. Ono sad pritisak, šećer, masnoća. Ma nešto ne mi ne kupi. Ne imam ni šećera, ne imam. Samo radi reda. Ima paracetamola. Samo kažem ti moram. I menem samo. Čuo da je popila jednu tabletu neko nos. Samo me čudi i me rekao kako moram jist svaku. I kažem, petnic imam svašta. Moram svašta jist. Mašala Nano, Boga mi, mašala. Ma ona je nama stao grah, ona s grah ove godine rodio bolan. Ona je nama ispučila, ima možda 30-40 kila grah, sve ispučila nama. Ja sam moram ovako upuniti. Ona mora ovako umjesto. A ima šipova uzdom. I hajde rekao da ja probam da pomognem, ne mogu. Ne mogu. Radi ovog prsta, smeta. Ja, prsti taj smeta. Nožom ne mogu. On je se odjedan put, jel, ukočio i to je to. Ja pomali. E, baš ko je ovi sad. I ovi je se počeo kućiti. Evo vidiš. I on nema rekao ko vidi. I karim ti, dragi ti, Bože. A vi, mešini, nikad nisam legla da nisam zaiskala smrti. Ama džabi je. Samo ne mogu. Kako mi je kuk vrlo, ja nisam mogu klanjati, niti mogu se avdati, ne mogu se obuti. Ja, to ne možeš bez pomoći. To ne marem, sine. Evo, kad skontamo, Nana je 1926. rođena. Toliko, da kažemo, prošlo se u tom vremenu i rat i gladna godina. Pita je u Drugom svjetskom ratu, pita je, zna da je ono svešta. A vjerujem da zna. Nano, sjećaš se iz Drugog svjetskog rata, jel tako? Sjećam i dobro. Dobro, mala sam bila. Imali ovce. A Švabe su došli i četnici u selana. Najsu prije došli četnici. Onda će kasnije Švabe doći, njiha će istirat totalen. I zajtra imajemo ovce. Kadri, brat mi učeni. Zeljno, nemoj, kaže, branta, ako ti ko dođe da upati ovcu, nek hvata. Ja sam bio ušla. Kad sam došla kući, bolan, oni su u našoj kući. Ima tri kazna. Ima jedin, sve se viđaju kokoši. Imaju janjci, ovce, sve se oni poklali. On ništa govori. A Kadri je rahmetli, idi Zeljno u kuću, kad ne znaš ništa. I ja sam ošla u kuću, oni, aj rekao, poslaće mi mesa, kakvi ne daju ni Švabe. I na nizoše, kažem ti, pojde avione na nizoše, pojdeše i bacat u neku. I mi utekujemo dolni, blizu jajca, to je u noć.
I zajtra, nema di nema ono, pa nije isfrdirale. A ima jedan bio muhađir. Kaže, ne bojte se vi, ja ću sve pobrati, ja sve znam. I uzne Kadrija u mene, i onda komšije, ona nide, šta je nabro, laj, laj, laj. Na eksplodiranje? Ja. I jete ti, sinko, djeca mu pantla i dobro rad. Samo ništa mi kažem ti, nisu meni ništa. Hvala Bogu, nisu, eto, nisu ti ovaj nikakvo zlo učinili ono. Nisu ništa. Samo bi tražim, hoće hranu. Da jedu. Hranu. A u mene Kadrija rahmetli prije čuo ovako sobe bile. I on jedan dan uzeo donio bolan one daske. I on prigrađivao. Kad sam ja došao do vaso. Šta se ovo Kadrija radio? Šuti, šuti, nemoj ništa govorit. I moj sinko, ja ovo šuti. To je u noć mlinici, u noć mlili kukuruze. I šenicu, sve tu iscrpamo i zaklopimo. Tu nam je i ostalo. Nisu radili sobu. Inače, ako nisu sakrili, onda... Ja, i zakraćila snaha ovako i sve nikude nije se znalo. A malta se znalo. Nije se ništa. A ti si tad mala bila. Samo jesu ovako... Turetak bila. Jesu ovako, eto, zeta mi još je trojicu onda komšija. Otrjali, nije se ni čulo za njega, švabe. Nije se ni čulo za njega. Dobro, Nana barata sa sjećanjem. Ma dobro. Kako je to bilo. I onda je Nano došla gladna godina, jel da je to? Gladna godina. Samo kažem ti, ovdje smo mi... Nije bilo, a mi smo imali. I moj sinko mu je dajđa ovdje bio to materin brat. On bi si idi dole da mu se dadne. I dadne mu... Gdje bi se ga natrpaju mu žita i ovdje donese i onda mi pošli hodat, kažem ti. I onda tako prijela bivala, curice bivala i tako si ne bila. Ti si ovdje mlada udala? Mlada, nisam se mogla vinčat, dva put na sekar vodio u jajce. I nemajno me opet vinčat, moraju doći mati ili otac, a ovo se nisam ni upamtila. I tada će doći, a mi ćemo u turbetu noći ko ševkinci. I mi smo i zajtra otišli u dolu jajce. Nana je došla, Jamiđić, Ramić, Ramiđemi. Haj, oni se obisi o meni, neš ti sino, haj ti s nama, haj ti s nama, nećeš. I uzmeo me, vinčamo se i mora svidoke tražiti i jajcu, a i mora i u travniku. I dođemo u travnik. I naj dojde crni čogića, ne znam, još je trojica bila. I tu me vinčaju i mlada bila ja. Ja trebala saglasnost? Ja, samo vratiti je, samo je vratiti oni u jajcu dok oni biće sudija. To je prebaš, kaže mlada, samo je vrate, moraju roditelj doći. I tako, kažem ti, dolazim. I kako su roditelji reagovali kad se udala? Nije, oca nije zapamtila. Pa nisam, majka. Nisam oca ni upamtila. Brat mi je letio za njima, a oni su se, sve su bili četnici ovdje, s konjima. Puške imali, znam koji sad. I moj sinko, oni su, ja se ukras, ja ću uzeti dijete, pa ću ja u drugu kuću prići. I ja sam opatila da su oni došli poštalom. I ja izlazim odsud, oni lete priza me, upatiše me, djete mi uzeše iz naramka. Odsud im leti i brat. Nema, Beljagi milicija, nije bila milicija. Ostupite, kaže od njih, pitaće me ili je sila ili je draga volja. Jel sila bila za inu ili draga volja, draga volja. Hajde, kad smo gori bili, jedan krio pištol. Kad smo bili kroz selo, puće, vraga, rani se husa s majča, rani se ga i sela. Hajde vidimo, vraga kad su misli sela ga ubilo. Kad su našli ono u sebe, sam sebi, kroz selo. I onda moraju nosila pravet, modulo je ko bilo. I tako ga iznili. I preživio je. Kajem ti, umro je, ne znam, umro je. Nana je se udala u ovo mjesto. Ja. Znači ovdje je ona patička... Mi smo gori pod onom stijenom bila. Šta je, sam prokitio sine. Gori je došla i
Gori je to bio. Nano, lijepo sjećanje, lijepo se sjećaš. Koliko je kuća bilo po glavi? Koliko je Nano? Samo tri kuće. Samo tri kuće bile kad sam tri kuće. Bila naša i onda je Osmića i Osmanovića. I eto gori je Dajđina bila to Dajđime, gori više škole. Više škole. Mm-hmm. Nije više bilo kuća. Samo znači tri? Je, Boga mi, samo tri kuće. I zato ti kajem gdješ ti doklenja živim, Boga mi. A teretla sam, Boga mi. I ne želim, ne želim svojoj dici, ne želim. Sad ja rekao hvala Bogu, evo sad uživaj sa svojom djecom, kad ti je Bog dao. Jes, hvala dragom Allahu, meštini, ma ne bi niko živ, ni Tita nije bolje živio. Tako je. Ona se, ona sad, jel da, ne može se sjetiti svega od unučadi, pravo unučadi. Pa eto, Tita, ali ja ću da... Nano, ti imaš i bijele pčele. Ima se. Možeš li mi reći koliko imaš unučadi, pravo unučadi? Ne znam, sine, Bog ti dragi, ko ne pismena, ništa ne znam. Puno ih je, jel da? Dva autobusa. Ima puno ima se. Pa evo, mama ima, hvala Bogu, dosta nasljednika, živ. Znači, mama je živa, ima nasljednika, ima četvero djece žive, ima 18 unučad, ima 47 praunučad, 8 bijelih pčela, 17 snaha i 14 zetova. Mašala nam. Dobro, dobro je on rekao, dva autobusa, možda i jače. Ma ja, ja sam to popisio, ja to popisio, ali ja to pišem kad imate nova. Skoro nam to rodila se ta osma. Samo nisam znala pemzije, to je naj, kažem ti. Ovako unuća dođe. Pa ja, Nano, ti si rekla da nisi nigdje radila. Bila si kažu, na zemljom se bavila i to je to. Nisam ni upamtila, nije se niko ni radio. I a prije koliko je djed umro? Odnosno prije, tvoj čovjek? Ne znam, Boga. Prije 21 godinu. Prije 21 godinu. I rekao i sad da ima PMC, ako dojdu ti unučad, on dojdu ti. I sam bi im rekao pružio, nakon ne mre, ne mre me Feri nadavat. Neka, Nano, Boga mi moga tebi reći, ti si bogata žena. Boga ja sam hvala dragom Allahu, šoćuram Allahu dragome. I da ti je Bog dao da, eto, da si dobrog i zdravlja. Mislim. Ja da, a ma eto još kažem ti, tok ja moram njišti, moram porat sebe. Dobro je, dobro je, ne daj Bože. Ima vamo gori jedna žena, ja sam, neki dan mi jedna žena ovdje dolaza pa je pita, ma mlada bula. Rekao, kako bula najrija? Ma kako, kaže Bona Dlone. Kaže, ako je pronesu svi zigodice, kaže, povale je tako i ležija, mlada. Nano, što se tiče hrane, evo malo prije si mi rekla sve jediš. Sve, sve ja moram. I prije si tako, jel da? I prije sam, svašta jeli. Nisi ništa ono birala sad? Nismo ništa birali, nikad nas i ne. Jer kažu, kaže, zbog, zna, kaže, i zbog hrane čovjek dugo živi, pa rekao da ne znam šta si jela, da ima nešto specijalno da si jela. Svašta sam ja jela. Šta se god ide, ja sam jela, ne da gore, samo krmetine. Došao, niko nabavio nam Srb, mesa gori, nikakvoga. Kažu, ima niko nabavio meso, ima mnogo, nije skupo, šta ja znam. U mene najdu ode i kupi. Aj, neće on meni kazat. A konjatina bila. Aha. Ja skuham i mi idemo, kaže, znaš li ti Bona kakvo ovo meso? Rekao, Bona, fino je meso. Fino, rekao. Lijep ukusno fino, meso, ja nisam dano, to kažu da je dobro, ne znam, ja nisam probao. Fino je ukusno, onda još vrgneš ovako što ugoda. Rekao, fino je. On se smije. Pa kaže, to je Bona konjatina. Ajde, Bona, pa što si donio? Ja kako bi onda se ova, što si nosio to kad je konjatina? A svi će to nosio, Bona, kaže, koji za rata onoga. I za ovog rata ja. Onog rata. Onog. O tamo nekad u miru, ono, kad se već bilo. Ja. Jesi popio kavu ti? Nisam, Nano, ja se raspričao s tobom. Nisam ni Nane. Nije mama. Pijemo mi svaki dan, meni nešta ispeće kavu, meni sebi.
A ja kažem ti zajtra čaj me čeka, popijem, e hajde sad doručak, da izađem vama, doručkujemo i... I onda ono fino bilo izađe na prikuću. Dok je malo ljepše vrijeme ja, bilo. Ja, a sad ne vrem, od dva dana ne mogu. Ne smijem. Ovako uvijek bude u jesen ovako vjetra, jel da? Ma nije lani, mi čini bilo ovako ma vitrova. Ma je bilo. Ovako a, vitrova. Bude vjetra, štaš. Planina je, nemamo mi šta očekivati. Kontam, da li sam te nano šta zaboravio pitat, ali vjerujem da jesam, ali aj drugi put ćemo. Ja, pitaj kad je išla gore na Vlaš, kad je kupila sir. A, bila sam ja na Vlašću. Čula si ga šta je pitao. Pa ja, na Vlašću čuvala, bila u kolibi, sirila. Stopanca. A ja. Koliko, i pješke. Koliko smo na Vlaš... bila na Vlašiću gore? Godinama, čim proliče moraš ići sa otama na Vlašić. Odeš gor, otoliš. Nismo imali kolibe, drugoga imali kolibu. Iz Milića, Šačira. Znači, će odi njega pitati, gdje kaže. A mi smo bili ovako malo dalje, na ružnim mjestu. I mi smo tu i bili Šačirovo kolibe i on kaže, ja ću, kaže, našu imamo konje, ja ću privući našu, kaže, kolibu, vama dole pa ćemo napraviti. I bi oni privukli i napravili i nisam u nju ni unišla. I toliko daleko se išlo s konjima? I je, sve s konjima, toliko. A nije to samo ja, bila je koliba, bolačeš, bila je komšija, koliko ti duša hoće. Kakav je bio djed, Allah rahmetila? To je bio jedan najbolji čovjek što je mogao biti. Znači, svakom je tio pomoć, bio fizički vrijedan, jak. Tio pomoć svako svašta. On je bio vredniji da dođe u kosce, nek druga trojica. Da nešto radi, bio, baš bio vrijedan. Inače, ova naša porodica je kompletno vrijedna. Od tog našeg dede Ahmed, nas ima preko 500. Ti njegovi, ali većinom to svako će raditi, to malo ko ima da neće da radi. Baš vrijedni, tako. Onda ovi naši su bili mirni, nisu ti nikad ništa dirati, jedno si mogu da ga neko izazoveš pa da bude problem. To su bili, bio ono Amđa Fadu, onaj što Pejaković o njemu napisao, ja, ja. 165 kila nije debel, znači to je bio sila. Pa halili su to bio, ono sila, to sve to pomrlo i ti, svi smo te Amđa, moj babo, i eto, mamine te, jetrve, sve je pomrlo, samo mama ostala živa, eto, sve je samo ja da ostanem, Allah dragi. I što je vrlo bitno, što ona dobro, znaš, ima ovdje isto jedna naša rodica, ovdje je komšinka na bola, ona već dugo na posto, nema ona, ne znam, ona je skroz bolestna, mlađa, mogla je moja mama rod, znači, ona, ali, tako, kad nekom dadne zdravlje, ona, to nije me reštiđa, već ti je to sve. Tako je kako je. Tako je kako je, eto. Ja da to pripovedim kad je to taj kuk ono bilo i kad sam ja nju najavio onaj, u početku ona je bila loše, nisu on dol znali sa njom kad ona je ono fizikalna, kad je steko persala. I jednostavno ona nisi joj bili, i jednostavno otpustili su je ono sa onom, zato što su dobili dobre godine, jednostavno da ona ide da neće oni da beraju. Ali ona kad je izašla ovdje, ona svojom voljom, i onaj mali je moj, ona je tad išla u medicinsku školu, i ona svojom voljom, i ona malo pomalo, i ona dovede cijela ta mama, i kad je to trebalo na tu kontrolu, moram taj doktor Asnitić, on je, stvarno to je vrhunski doktor, da je tata uspio da to, on je sabrao bolan njar koliko hoćeš da oni vide kako je žena u 86. godini provodila, znači da, kad sam ja nemerko dan hoda, ma nemerom da vjeruje. Odmah sam ja ponapravo, uzelo ono je stalak mi. Moj peri. Da malo se ono, da, ja, da pripomne. Pomoćno hodala, ja. Oni su nikud otišli, Riće i Bela mi, unuku i snahi i u drugoj kući. Nagledajte malo kad će ići, kaže, uhvatilo nek, da neće upast. I oni su došli i ovdje su ide, ja sam tamo. Ja sam vrata otvorila i ja sve ono, ovako, i ja do uhvatila dojdem. Ugleda Zemka, uj, pa kako si? Ja sam sama i oprošćaš i na čučama, sam ja sila.
i mogla i ustati, on ima onih salak. Mm-hmm. Lagodno, sve babke i tako sam prohodala. Mogu ja, ja sam skontao najveliki borac. Ma to je ovih razloga, malo je ko radio stiče dnih. To ono ima šta, ona je kosila bila nikom, nema šta se to nije radio. I kosila sam. I orala, se radio, i orala. Šta sve krimina. Znači radila si i muški i ženski, ajmo i muški i ženski. Ma što je samo drveta dola na ležima? A drva? Imali smo i konja i volove. A nas smo četiri jeterva uzele, svako jutro napravila se buže i hajtamo zastinu drva sa beri donesi. I da svaka sebe bi uskuću ono napravi, složi bi tako, kad bi dođi Halilovica rahmetli, ha, Zilko je bila. Kad išla vidjeti šta mi radi Zilko, ona, uj, okupi zrećat. Ma šta ti je bona, haj vidjeti šta je, upati ono kišnjaka. I on je onoj maloj curice, ba ne je mala, i ona njega nosi u usta. A on leži. A okupi ga žena sova kareti, i vas dan leži, što mi drva nosimo. A nije ti, ja moram, ja moram. A kad skontaš ja, koji je samo silni posao se radio? Bio majster radio ovako. To nije se biralo muško-žensko, nego hajmo? Hajmo, samo hajde. Na posao. Sve se radno. Nije nekako, ajde da se ono osvrnem, kažu, ajde, ljudi dugo žive, eto, ajde zbog hrane, kaže, nije se trošio, nije se... Evo, Nana je primjer, živi da tu, da je tu ja dezinformacija. Ja ne vjerujem da su više radili par ko moj otac na metni mamat. Znači, fizički rad. Ali vidi, znači, oni su uvijek je sjela domaća hrana, jelo se uvijek onaj, uvijek dobar ono dio. Što je sjeli, posijalo što se. Imalo se, znači uvijek se držali krave i ovce. I, nije se onda prodavalo. Konja, nije se ništa skoro prodavalo, sve to što je. Samo znači, bi navlašću na nidi, bi oto duvljeni, pa bi otkupljivali kad se oni svi. Njima bi prodavalo. Ja bih ja otkupljivao. Znači, taj svi se otkupljivao. A sve bi ostavio pit. Ono koliko ti može biti. Pa ja. Pa vidio svi za kad smo jeli da majka malo voli na kiselog mlijeka. To je vavik ostao. Inače to sam primijetio. Imamo, Boga, vavik upije na mlijeka. To sam primijetio da redovno kiselo mlijeko uzima. Znači to voli. I tako nikad nismo bez toga. Sad nisam vola. Pa ako nešto da već hoćeš ti mlijeka, rekao neću Boga mi. Neću, što neću, rekao ne mogu, Boga mi najlaze ne mogu. Nano, ako Bog da, da mi dočekamo da proslavimo tvoj stoti, to je ako Bog da, evo, za da bude zdravno, 98. godina, znači, eto, ako Bog da, sad će tu. Ja, ako Bog da. Da naproslavimo jubilarni. Hvala ti, Nano, puno što si pričala hvala malo. Hvala vama koji ste došli, koji ste se zametili. Drago mi što sam te upoznao. I napitali za nas, za mog Ferida. Cijeli svijet Nano će vidjeti ovu priču i vidjeli su do sad. Ajde da i mi malo, što kažu, da obnovimo gradivo. Kolege bile prije 2 godine, pa rekao ću ja malo dodim kod Nane da ju poznam. Eto, vidio sne, hvala ti Bog ti dragi, da vam zdravlje. I tebi Nano također i vama svima. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.